Dobar dan, devojčice. Dobar dan. Ovo je, ti slučajni susreti su za mene uvek bili najinteresantniji. Prolazio sam ovde i vidim, radna akcija velika. Jeste, rekonstrukcija travnjaka, znači pravimo novi travnjak. Navežana je zemlja, sad se radi setva semena, dodaje se đubrivo i za nekih dve nedelje imat ćemo već mlad travnjak. Da. A vidim tu i... Od 30 dana treba da travnjak krene da, seme da krene da klija. A ovo tamo što je zasađeno? Ovde je bilo dosta pira, zato se pravi, znači, rekonstrukcija samo ovog dela, a onaj travnjak tamo je u solidnom stanju, tako da će to... Ovo drveće, biljke, šta je to? Je to bilo tu ili... Jeste, jeste, to je bilo, to je tu... sađeno pre 2-3 godine. Da. Ništa od biljaka nije sađeno. Znači, samo se radi rekonstrukcija travnjaka. Da li to znači da ćete nastaviti dalje? Za sad ne. Znači, samo je ovaj deo, ovaj koji radimo, bio u lošem stanju. Taj deo se sad i radi. Samo trava tu, jer da, će nešto samo još... Samo trava. Samo trava i ovaj alpinetum koji je bio formiran još pre 7-8 godina, dosta biljaka se bilo posušilo, uništilo, pa je rađeno dodavanje novih biljaka i sad je u punom svetu. Proleće, nema lepše od proleća. Yes. Da, osim ovde, gde se još radi? Pa, trenutno smo krenuli sa košljem, znači ova kiša, ovo toplo vreme... Video sam u Leaku tamo, da. Tako je, juče smo kosili otvoreni bazen, danas smo kosili Trg Republike, kosili smo 22. diviziju, ceo senjak. Sadnja cveća je bila u mlekarskoj školi i u gimnaziji. Sutra nastavljamo sa sadnjom cveća, mislim da ćemo sutra generalno završiti sve sa sadnjom cveća. Nastavljamo sa košenjem i to je to otprilike za ovaj period. Orezivanje smo završili, tako da to je to za... Grad se rasvetao, ozelenio, yes. Proleće i vi, to ide zajedno. Trudimo se. Da.